Opština Bajina Bašta ima negde oko 50 objekata javne namene i kao što Slavko reče, svi ti objekti su rađeni u vreme kad energija uopšte nije računata kao trošak. Za posledicu toga naša lokalna samouprava, po moje slobodnoj proceni, otprilike na godišnjem nivou gubi negde oko 40 miliona, što priznaćete nije mali iznos. Mi kao lokalna samouprava do sada što smo uspeli da odradimo, to je nekih 9 objekata. Od toga smo zaista ponosni na rekonstrukciju osnovne škole Rajak Pavićević i stacionara u okviru našeg doma zdravlja. Rezultati kod škole koja je u potpunosti rekonstruisana su negde da je potrošnja energije 10 puta manja od onoga što je bilo pre. To naravno svakako nije dovoljno, stoga smo mi danas evo partneri na ovom projektu i očekujemo da nakon završetka ovoga projekta nastavimo sa sređivanjem naših objekata javne namene, a sve u cilju smanjivanja ovih troškova koje sam već pomenuo.